Farkašiću još tamo. Još je tu devet, još je nešto, 900 i nešto kod nas. Da. Pa bude se sad povuklo, nema, samo to sporo ide. Sve... Pod vodom. Ovo moram skinuti, ovo mu podrapio, ovo mi tak ništa više ne znači. Ostao, ako ide dalje ga vitrina. Da, s lijeve strane, da.